Narodna izreka glasi da se u muci uvek poznaju junaci. Upravo tako u tim teškim vremenima znaju da se pojave ljudi čija nas dobrota i veličina često ostavi bez reči. Steva Marić iz Petrovaradina pritekao je u pomoć komšijama i sanirao štetu nakon razornog nevremena. Koliko to vašim komšijama znači što ste vi prvi pritekli u pomoć da im pomognete? Kako su njihova bile reakcije na to da vi želite da im pomognete? Pa sigurno lepa, zato što sam im pomogao, jer nisu oni ništa znali, jer kajde da im učinim kad sebi ništa nije, hvala Bogu, sebi nije bilo ništa meni oštećeno, tako da sam njima pritrčao u pomoć da im pomognem. Ja sam se osjećao dobro jer sam učinio njemu dobro, a sebi ja sam se više osjećao onako moćno, što kaže da bude, nadam se da su oni zadovoljni što koliko sam mogao uraditi. Srušena jedna jelka, upetljani strujni kablovi i polomljeni crepovi na 8 kuća. Samo su deo štete koju je Steva Marić sa svojih 10 prstiju uspešno otklonio. Njemu ni vetar nije predstavljao barijeru da se popne na visoke krovove kuća i da pritekne u pomoć komšijama. Sve je otišlo, znači od krova pa do unutra do gipsanih radova, unutra interijeri i ovo sve. E sad je to na njima, a ja što sam mogao, ja sam to samo zaštitio za prvu ruku, najlon, podletvu i što kaže sanirao samo čisto da ne propada i dalje. A kako on sam kaže, ljudski je nekome pomoći kada vidiš da se neko našao u nevolji. Upravo takvi ljudi nam vrate nadu u ljudskost. Zato kada bi svako od nas, makar malo želeo da učini i pomogne nekome, kao što je to Steva uradio, lakše i brže bi se otklonila šteta u gradu.